Patiš, a? Zbog ženske? Uraza, sviče, hajde. Obećao sam da ću je čekati. Cijelu noć. Žerka je otišla. Nema ni njih ni tvoje rade. Rekli su da će natrag u Galici. Idem za njima. Ispašćeš budala. Baš me briga! Baš me briga! Za nedelju dana ćeš da zaboraviš! Pa dovoljno će biti sedmicu dana i sve će biti u redu! Idemo bez Sarabi, prodat ćemo konje, vidjet ćeš. Pa zašto tu da puštamo kore? Da li molim? Idi ko silađa. Sve pare koje dobijete za arapske konje, zadrži. Sve su vaše. Šta se to dešava s tobom, Zobar? Razbacuješ lovu kao da si već pokojni, Bože me oprosti. Podeli pare sa ostalima, ali sa silađem oprezno. Naučit ću ga ja da drži reč. Ima da ga opelješ i do posljednje groša. Dok ne istresam iz njega posljednji novčić, neću se maknuti sa praga. Ma šta će mi pare? Ništa neću. Idem s tobom u Galicu. Ne. Idi nazad u čeru. Gledaj ovo čudi. Hajde. Šta ti je kao da ćeš Bogu nesti? Hajde, idi. Vratit ćeš se ti, Zobar. Kreni sad. Slušaj. Ne išti za konja nikad više nego što vrijedi. Hajde, kreni.